Dalila, ti ćeš duže pričati, ja to znam. Šta si rekla, Ivana, ne čujem, ne mogu od ovog debila da čujem. Ništa nisam čula. Da prvo čujemo Dalilu pa tebe, jer ćeš ti duže pričati. Hajde, Dalila, molim te na noge. Imamo vrlo i slično mišljenje. Nećeš ništa da komentariš? Okej, hajde, Irma. Dalila, očigledno ne želi da im daje na značajima da su tebe ovde onako dosta opisivale. Dobar dan našim gledalcima, Ivana. Pa ja znam ovo mišljenje od... Od početka ovog realitija, nije se to ništa promijenilo, samo što se mijenja kako kome odgovara i kako... Jebem li ti život? Samo ti priča, Irma. Kada sam i Dalili isto govorila za Martinu, neke stvar nije mi vjerovala, ona je mislila da ja nju je tu, pošto smo bile tada u konfliktu, jeli? Međutim... Sve! No, sve. Mnoge stvari će se uspostaviti kad sad ono što ja sam rekla. Samo je pitanje momenta, a ne, mislim, meni ovo smiješno što me ogovaraju, tu više pričaju o sebi, pogotovo kad mi neko ovako morališe, a ja nisam, vidi Ivana, ja ovdje nikad nisam lažni moral glumila. Ja da se zaljubim, ja ovdje imala seks, me ja ne jebem ove ljudi. Šta te najviše zabolilo što si čula? Pa, fileri ne, ne. Ona je li da bi imala seks. Ok, pozdrav za Tanju Eternu. Mene ništa ovdje nije zaboljelo, zato što pričaju o sebi. Ja znam ko sam, što sam. Čekaj, Irma, kako te ništa nije zabolelo? Pa šta? Šta da priča? Pričaju ljudi koji prvo sebe moraju pogledati na što liče, da bi o meni pričali, mome i fizičkom izgledu. Dvije balavice, neiživljene, nedojebane, iskompleksirane bolesnice koje su došle ovdje da liječe svoje frustracije, ne znaju odakle su šuplje, mogu da ih učim o životu, a da ne, mnogim drugim stvarima. I došle su o meni da pričaju, meni da tračaju, meni da nešto govore. Svaki njihov postupak, svaka njihova rečenica je rekla zapravo o njima neke stvari. Možda bi one voljele da su kao ja. Prva Martina o filerima je pričala ovdje kako će da radi jagodice, kako će da radi ovdje. Sprdala sam se, jebote! Nikad to nisi se sprdala. Mi će te slušala u pubu, Mija te slušala u pubu, svi smo te slušali u pubu. Baš smo te iste priče, jajde, nismo te pitale čim si ušla ovdje, da li si radila to i to. I ti ćeš nekom da pričaš, ja sve što sam djevojku uradila, ja transparent. Retno kažem, ja nemam šta da krijem. Tu svoju priču negdje nekom drugom pričaj. Molim te, mani se mene i Dalile, da te mi ne bi ovdje uhvatila u mašinu. A ja ako te uhvatim u mašinu, neće ti biti dobro. A ti, mala kompleksašice, ovdje su ti išla od jedne kite, druge kite, treće kite. Tebe koju je Filip odjebu, koja si ga molila u izolaciji da mu pučiš kurac, meni ne možeš da morališeš, a Dalili si glumila potencijalnu prijateljicu u par navrata dok te nije iznapušavala, pa si krenula opet od Filipa, pa nadalje kada te dečko odjebao kojim nisi dala pičke, njemu si tjela dat pičke, međutim nisi mogla proći, evo da ti ja budem ono baš ono prosta i vulgarna jer samo to razumiješ. I onda na kraju kad ti ovo sve kažem, ti dođeš kompleksašicu od 19 godina, jebaću ti ta. Jer je svoj odgovor na sve ovo što ja kažem i svaki činjenicu i argument koji iznesem protiv tebe, da ćeš mi jebat tatu, balavice, od 19 godina, Miki te napušio neki dan, kada je čuo šta mi, kako mi tatu spominješ zbog gluposti, jer sam ušla u normalnu, normalan dijalog sa njom, Ivana, normalan dijalog sam vodila, još se to malo prepucavanje, ništa strašno. Pusti ti tatu, to je mi o filerima. To govori o tebi, a ja ću sve da uradim što budem tijela, kad izađem tek ću da uradim, ali ti prva si gubicu uradila s 19 godina, ja nemam gubicu uradila. Ja nemam jagodice urađene. Ovo su moje jagodice. Ja nemam botoks. Ne bi se mogla mršiti. Ali kad izađem odavde, sve ću da odim u radim kod stanje. Matera, otišla da radi reklamu. Ivana, mogu ja. Ivana. Ivana, mislim da sam dovoljno red. I tek ću da uradim. Mislim, tebi ne može da zaplaćiti. Ja stvarno nemaš urađene jagodice. Nema majke me upiti. Ne, stvarno, ja sam mislila. Meni su prelepa. Meni si ti prelepa, iskreno. Evo, moja kost. U čoveče, jesi. Moja kost. Evo moje kosti. Pa dobro, jeste,
jeste stvarno. Sve su moje kosti, moje usne. Klošarko, jedna mala. Sve ti bi prva voljela da imaš ovo sve što ima. Jer ovo je meni majka priroda. Zato što si rekla da te anđeo mulo kad si bila mega giga kosa crna i plava do dupeta. Ti si ljubomorna. Rekla da sam, ja sam zaštito lice kod Tanje. Ja sam zaštito lice, ne moje. Čega? Sve moje. Osim ovo. Prema tome, ja sam stvarno zaštito lice. Tanja ti može i bilo koji. Evo, Tanja, potvrdi da li si mi radila jagodice. Ma verujem u ti, Irma, to sam te ja pitala ovako uzbutno. Ana, izvoli. Volila bi to nakaza da uradi, vidi nešto liči. Vidi joj glavi. Ista si onaj, kako se, Pekinezer. Ajde. Izvoli, Ana. Ja sam stvarno zadovoljna svojom prirodnom lepotom. I ti si prirodno lepa i ona, što toga tiče, ne se koja lepa. Tvoje kosti. Ovdje ima malo. Ne, nikad u životu. Pusti ti, Miki. A ne, da, to su bucale. Kosti. Izvoli, Ana. Bali me stomak, druže, moram. Ja sam stvarno zadovoljna svojom prirodnom lepotom. 20 ml filera mi ne bi bilo potrebno u životu. Ja sam sve ovo njoj rekla uvek, da li u svađi, da li ovako, inače... Ali Ivana, ona kad god krene sa mnom da se rasprave, a ja samo navedem ovdje zašto, kako, činjenice, kunem ti se, da ona je uvijek na mene nešto na fizički murize. Ja tako nju vidim. Šta je problem svojom kosom? Da, nisam uradila na dogradnju. Trebala sam da je uradim sredinom decembra. Izjalovilo se nešto. Zašto te ugovaraju? Zašto te ugovaraju? 45. A sada mi kao baba. Dalilu što? Kaži Irma da ste vas dve ljubomorne na Dalilu i nju. Samo njih da čujemo. A što? E, znate, ljudi, ajde tiše malo. Znate šta meni, devojke, nije jasno. Okej, ljudi, tiše! Znači, moram da počnem u tišini. Ostavi me na miru! Care, poštuj tuđe teme. Ružo, ti si njima trn u oku. I ona je poludila. Ona isto rekla. Jebomo, aj neću više ništa govoriti. Znate što meni, devojke, nije jasno. Tebi i Martina sad smešno što car priča. Ti se smeš. Ugovarate po ćoškovima i sad kad ustanete, učutite. Ivana, ja sam to sve rekla. Ja sam sad krenula da imam svoje izlaganje. Ona mi se opet ubacila. Kao što uvek kad ja nešto krenem da kažem, ona se ubacuje. Dobro, grlata si ti i ti isto. Jesam grlata, ali ja stvarno ne padam mi na pamet ovde kao ona da ričem. Znači, njoj treba jedno zvonce samo još da daju, da možemo da je pomuzemo lepo. Ja sam... Ti si Pekinezer. Ti si zamalo stara pomuzla. Tako je. Od cara mate pa mensura. Zamali nisi taj rad odradila. Dobro. Ti si poznata desanka Sakić. Ma poznata su desanke Sakić. Ja sve što sam rekla u ovom klipu sa Martinom, ja sam sve to ovoj baba devojci rekla u ne znam nija koliko navrata. A Dalili? Za šta? Za pileći mozak? Za sve! Ne, to nisam rekla. Ja stvarno ne želim na ove odvratne stvari da ona tu ustaje, komentariše, stavi flaster na svoju vaginu. Ja da ustajem da komentarišem to, meni je to stvarno odvratno. A samo po ćoškovima. Ivana Bolan, tatu mi non stop spominje djevojka. Šta je samo svaki dijalog moj normalna rasprava, ovo sad tipa ovom, ona meni tatu ti. Hajde da čujemo Martinu, Martina! Na ovom početku... Tiše! Na ovom početku klipa se čulo jasno i glasno da sam ja pričala za Irmu, da me su isvješnje njene gestikulacije, njene grimase, to sam i njoj rekla 300 puta. Za stolom kako se namješta, da. I onda kad krene ono da gleda gore, dole, desno, levo, isto mi to sve... Na izlaganja. Smešno, da, ima smešno izlaganja i generalno kad je gledaš kao sklop osoba, ovako ima smešne izjave, smešne gestikulacije i sve slično. Moja gestikulacija je na vaše izjave, jer ne mogu da vjerujem šta izjavljujete. Ja ne mogu da prekrijem oduševljenje s vašim izjavama. To se pokupilo i mislim da Irma ovdje zna svima što je ko misli i generalno mislim da ne znam da li postoji jedna osoba koja ima lepo mišljenje o njoj i da ide tako o Irmi, da, i realno ima mnogo Ivana i sad te sprdaju, mislim Ivana, samo da se nadovešem. Mani me se uvječira. Nikom nije rekao za nju kao da je loša osoba, slično ovako, da je iritantna, da ne drži pažnju, da je ovako budala, to jeste. Ali što se tiče... Martina, kaži! To nije tako. Žalim se, namignu mi je. Pa ne znam ko je budala, tvoji 10.000 euro je moj. Da li je pozadina vašeg tog nekog ćoškarenja u stvari ljubomora, kako Irma kaže, da ste obe ljubomorni na Dalilu i na nju? Normalno. Evo Ivana, ti mi reći samo na šta, ja ću ti reći da.
A ne znam, ali što ih ugovarate po čoškovima? Ja ti kažem, ja sam to rekla. U ovom klipu jedino što ja nisam rekla, to je ovo sve za Dalilu. Evo sada kažem, mene je stvarno sramota da ja ustanem, da bilo šta odgovorim ovoj osobi na tako pričanje. Ja razumijem da je njoj normalno da se ovde priča ko se s kim jebao, na koliko od koga. Mene je stvarno sramota da ja ustanem bilo šta da kažem, na njen komentar bolje stavi flaster na vaginu. Nije te sramota promeniti četiri peta nakon svijet nekada. To ti nije sramota. Ja ovde nisam. To ti nije sramota. Bog zna gdje bi stavila, pustiti ove što draže flastere, pa odu u tuš kabinu pa stavljaju flastere, razumiješ? Neko transparent odraži, neko ovako, pa vodi u izolaciju, pusti to. Okej, Mihiću, hajde ti si dobacio nešto i tražio se par puta reći. Sam udala, htjela sam opet da mala flaster, odjedno su mi nestali flasteri. Mala, laživa, dračarice, ma ej, nemate vi muda za mene, niko. Tiše ljudi, molim vas! Meni je iskreno... Dalila je pametna, prvenstveno što uopšte ne reaguje na ovakve stvari. Ne treba uopšte da im daje značaj. Devojka koja ima 18 godina i devojka koja ima 19 godina. Devojka koja je radila cat eye, hoće da radi cat eye sa 18 godina. Dalila, ovo su da potencijalne rade! To je bilo u sekti koja je zbog zadruge otišao, jer imala demone u sebi. Bogunićava ona, meni ćeš tu da pričaš. Ajde, okreć. Paljba, paljba, Dalila je smrljivi usta. Ne znam čije su usta smrljiva, ne znam čije su usta smrljiva i ukaljana, ne znam čije su usta prljava i ukaljana, ne znam čije su usta ukaljana. Šta je pozadina, je li ljubomora kako kaže Irma ili nešto drugo? Ivan, ja sam samo kažem nešto, ljubomora čista, one bi volele da budu kao one u realitiju, neće biti nikad zbog godina koju imaju, jer ovo je meni smešno, to je baby reality. Još jedna stvar, samo odmah... Juče sam slušao, juče samo ovaj, ja tebe nisam spacio, juče sam slušao ovako, kada su, pričale su Martina, Ana i Ša, one njih dve su davale savete Ša, dokle smo mi došli u ovoj ovde kući, devojka ima, zajedno imaju 37 godina, Ša ima 42 godine, znači Ša, obe mogu čerke da mu budu i plus da ima još jednu čerku pored njih, meni lično ovo vređe inteligenciju, ponašanje ove devojke, ovo lažno teatralisanje i nabrijavanje, mene je iskreno sramota. Ova devojka priča o nekom, o Irmi u lošem kontekstu, ti devojko si za pet nedelja pet pomaka. Ja mogu imati loše mišljenje njoj kao iritantnoj devojci, ali neka osobi, neka izvučena ličnosti. Čemu ti da pričaš? On meni priča, on meni za ovo sviđanje postavlja Filipa Đukića, momka koji je bio žiri na izazoviziji. Devojko, ja pričam o tebi, ti si danas rekla... Ja razumem da tebe boliš, da ti mene moraš, ja nisam tebe ja kakve sam devojke imao, ti nisam... Ja kakve sam devojke u životu imao... Ja kakve sam devojke imao u životu, ti nisi ni nalik devojaka kakve sam ja imao. Meni je bilo blam da budem sa tobom. Ja ti se ne kažem. Umesto da uzmeš kuku, umesto da uzmeš kuku i motiku... Ma i da jesi ja volim, ja kažem nešto. Ne, vrlo prosto, vrlo prosto, vrlo prosto. Vrlo prosto, da kažem ja što. Ivana, ja ću završiti, samo da vam kažem posebe čemu. Vrlo prosto, umjesto da učite jezike, da se bavite fakultetom, umjesto da idete na fakultet sa 18 i 19 godina, vi se nalazite u zadruzi i ponosite se zbog toga. To ne treba da bude ponos vas. Ovo jeste ponos ova kuća, ali sa 18 godina nije vama mesto ovde. Treba da budeš na fakultetu, da učiš jezike, da se baviš nekim drugim stvarima, da se kultiviš. A ne ti meni da kažeš danas, ja sam ponosna, ja sam sa 19 godina u Zadru, devojko. To je za mene. Ana, ne čekaj me dugo da sam 10.000 evra, nego me čeka moj posao. Vas dve, koji najbolje pravi bar, ja ti se opet ovdje zadužujem. Vas dve, ste niko i ništa, nikad ne rastite ni pitanje. Pozdrav, pozdrav. Preko si svoje mišljenje, to ću reći. Eto, čuli smo sve, čuli smo i Dalilu vanredno... Ubacivanje. Da, ubacila se, nije mogla da izdrži, ja razumem. Idemo na sledeći videoklip. Čujemo.